Zdravo, ja sam Milena. Imam 39 godina i živim u malom gradu, ali srce mi je veliko i puno ljubavi. Ovde nisam zato što mi je dosadno ili da bih se zabavljala, već zato što verujem da prava ljubav još postoji. Želim da pronađem muškarca koji zna šta znači voleti iskreno i bez rezervi. Život me naučio mnogo. Bio je pun uspona i padova, radosti i tuge, ali sve te lekcije učinile su me jačom i spremnijom za ljubav kakvu zaslužujem. Nisam savršena i ne tražim savršenstvo. Tražim partnera sa kojim ću graditi iskren i trajan odnos, u kome ćemo jedno drugome biti oslonac, podrška i pravi prijatelji. Po zanimanju sam učiteljica i volim svoj posao jer verujem u moć ljubavi i strpljenja. Upravo to želim i u vezi, razumevanje i podršku. Volim šetnje prirodom, jutarnju kafu sa dobrom knjigom i večeri provedene u razgovoru ili pored filma. Volim da kuvam i maštam o zajedničkim trenucima ispunjenim toplinom i pažnjom. Nisam nikada imala ozbiljnu vezu koja je potrajala, ali sada znam šta želim. Muškarca koji zna da voli iskreno i koji neće bežati od problema, već će zajedno sa mnom tražiti rešenja. Fizički, kažu da sam nežna i ženstvena. Visoka sam 168 cm, imam smeđe oči koje odražavaju iskrenost i lagane talase u kosi. Volim prirodnu lepotu i trudim se da se negujem jer verujem da je to znak poštovanja prema sebi i drugima. Tražim muškarca između 40 i 50 godina, iz naše zemlje ili regiona, možda i iz dijaspore. Najvažnije mi je da si emocionalno zreo, znaš šta hoćeš od života i spreman si da uložiš trud u pravu vezu. Ako imaš decu iz prethodne veze, to nije prepreka. Važno mi je da si spreman za novi početak i da ti brak nije samo papir, već obećanje i zajednička priča. Ne volim lažne profile i prazne priče. Nemam profile na svim društvenim mrežama i ne tražim avanturu. Želim iskrenost i pravi razgovor, nekoga ko će me voleti kao osobu, ne samo kao sliku na ekranu. Verujem u sudbinu, ali i u trud. Verujem da se prave osobe sreću kada su spremne da se sretnu. Zato sam ovde, da pronađem svog čoveka sa kojim ću deliti životne radosti i izazove, snove i stvarnost. Ako si iskren, dobar i nežan, ako znaš šta znači poštovati ženu i biti pravi partner, možda je ovo prilika za nas. Ne očekujem savršenstvo, samo da budeš pravi. Ostavi svoje podatke ispod, ime, godine, grad i nešto o sebi. Neka ovo bude početak nečeg lepog, iskrenog, nečeg što može prerasti u pravu ljubav. Čekam te.